Zdravo svima, danas ćemo raditi ogled iz biologije. Za njega su nam potrebni sirće, odnosno sirćetna kiselina, kost, tegla sa poklopcem i voda. Ja sam odabrala životinjsko rebro. Svi znamo da su leđeni pršljenovi vezani sa 12 pari rebara. Rebra su uzane pljosnate kosti koje su savijene u obliku luka i s prednje strane povezane su grudnom kosti. Leđni deo kičme, rebra i grudna kost sve zajedno čine grudni koš. Njegova uloga je da štiti srce, pluća i da učestvuje u pokretima disanja. Pa možemo početi. Za početak ću u teglu staviti kost. Tegla je potrebno da bude dovoljno velika da i kost može da stane u nju. A pre toga pokazat ću vam da je ovu kost nemoguće staviti uopšte. Zatim ću dodati sirće. I zatvorit ću teglu. A pre nego što smo uzeli kost, lepo sam je oprala i skinula sve što je bilo na njoj. Kako bi eksperiment uspeo, potrebno je da tegla, odnosno kost u tegli stoji 3 dana. S tim što će se svaki dan menjati sirće, obzirom da je to sirćetna kiselina koja isparava. I nakon 3 dana, ja sam već to odradila i već imam spremnu kost. Evo je, nakon 3 dana izvadit ću kost. Da, evo, to je kost i opraću je prvo u vodi. E sada, obzirom da je kost bila u sirćetu, svi znamo da se u kostima nalazi kalcijum koji čini kosti čvrstima i nelako savitljivima. E pa, sirće je to izvuklo iz ove naše kosti i ona je sad savitljiva. Evo, koliko je ona kost bila, koliko je ona kost uopšte bilo nemoguće saviti, ovo se baš lepo savija, a to je sve zahvaljujući sirćetu koje je izvuklo kalcijum iz kosti. Potrebno je koristiti rukavice zato što sirće može da reaguje sa kožom malo neprijatno. I to je to. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se u nekom od sledećih. Ćao!